Ja sine, već je spano je mamu. Ja sam jesi maka sunzan od Brneja. Rešit ću ti tebra hiljadu problema. Jako mi je stalo da ti uz... Jel se guziš? Neću u kadar. Sada ja ću bez Filipoša. Onda si ne... Onda voditi sada. Ne u kadar. Ne. Gore u kadar, h? Ajde, zrak upade. Maleni. Ne, bez rešenja, duša ne. Dobro, izvini. Ajde. Idemo s Vasinovićem rešenje. Ovaj, danas, ovaj hemoroid show, što bi rekao, ovaj duk spokojni njesra show. Johnny, Johnny? Ajmo, Johnny, dađi vam. Dođi na pljugicu, dađi. Pako je pivo, ovaj pako je pivo, znamo zivo šamo. Jako, kako ste mi lepi, svi cakani, brat. Pljugica to bile, to se poštoje. Podrazumeva, je tako? Za 50 sekundi, e. Dođi. Gotovo. Da, evo imamo novu informaciju, možda Bane bude to da snimi još jednu pesmu, možda duet s nekim. Od Bane. Bane Gastu. Izvolite, pkata tetku. Hvala, Đoni. Pkata tetku. Možda sljadijem da snima duet. Sljadijem. Fali to Bane tu malo. Fali mu, a? Da. Jete ide Miroš. Sad će dođe. Johnny, ti si voditelj isto. Znači, ja. Slušaj ovako, znači, još ne počinjemo. Momci čekaju. Filip kasni. Strašno. Nije trebao da dođe, ali nije trebao da dođe. Znači, da ti se družimo, onda uspućemo da odradimo emisiju. Ovaj, fali ovde Žohar, još, tako? Da. I ko još? Maleni. Strašno. Meri, ti si tu. Tu je. Maleni, imaš 5 minuta da... Trabko. Izvini, Zdravko, da ovaj izneseš ove... Može, samo što ti malo požak, može sigaretu. Čekaj, kada pušimo svi ovde. Nama, gdje imao? Ne možda da dim tamo. Još niko nije umro, do noće jeste. Ja nisam pušač. Pa nisi, ali evo tamo otvorene prozore i goriš polo. Ja, otvorene tamo. Jeste, jeste, jeste. Može, jer se kažem za Trump ili drugo nešto. Može, prvo me zanima šta misliš o tome što je Trump pobedio na izborima. Nije trebao da ne pobedi niko. Kako misliš niko? Niko. Zato što, znaš što ima korist od toga. Ko? Jer svaki predsjednik ko dođe Amerike, on je pod utjecem američke CIA. I Ronald Reagan i George Bush su bili pod utjecem američke CIA 80 godina. E, tako će i ovaj. Zato što treba i prvo, su imali zadatak da unište NATO alijansu, da se unište američka CIA i onaj federalni istražni biro. Nije samo što kontroliš Ameriku, oni kontroliš u Srbiju, Evropu, ceo svet. Više od 40 godina. Tato, ja sam tražio da se izbori pomere za 5. novembra 2025. godine. Ti si tražio? Da. Mene zanima, čuo sam neke priče da si ti možda čak i pisao Trumpu na Instagramu. Jesam. I ti odgovorio? To je prvi put. Ne, odgovoram to preko televizije, znam po njegovom ponašanju. Znači, on je tvoje pitanje odgovorio na televiziji. Da, televiziji. Imaš neki snimak. Ono pit putem dnevnika, šta kaže. Da mi to pogledamo, brate. Ma, znaš kako, pogledaš, ali se tiče političkih dešavanja, samo to. No, to mora između redova da se uhvati, to nije on direktno rekao Zdravko. Nije direktno, nego tajne službe to njegov čitaju. Aha. Nije, na društvenim mrežama. Što sam slao, da se ne ponovi ono što je bio COVID-19, virus i prevare. Dobro. Da mu ne padne na pamet sada da uvode politički čas po Evropi i po svetu. Nije zaboravio, druga stvar, ako vode trgovinski rad sa Kinom, i sad će izgleda biti i sa Evropskom unijom, da vode računa kako će trgovinski rad da vode. To nije gađanska, to je ekonomski. Ekonomski. E, nešto sam rekao za Mijemar i Severnu Koreju. Tamo se zbaci njihove režime. E ti čuo Mijemaru što se dešava? Ne, o Mijanmaru. Mijemar, čuo za tu? Mijemar i Mijanmar. Mijanmar, Rangun, Baligrad. Mijanmar. Burma, bivša, Burma. Burma, bre. Znaš da te država se nalazi? Na Karabu. Ne, ko te ovada Kambođe, Južna Azija. E tamo ti rad treće od 40. Na Karabu. Ma, pusti ga ti. Tamo da rad treće 40 godina, vojni režim. A zbog čega, zbog čega? Ne znam, čuo sam nešto, su nešto komu još Amerikanci... Možda je pitanje u neke ispontacije, vojni... ili je pobjegao zbog toga iz Afrike? A tam, Afrika, ali ovo je Južna... Ali ovo je Južna Azija u pitanju. Pa dobro, ali Gile je pobjegao zbog ispontacije iz Afrike, razumiješ? Jesi moguće, ali tamo... Ali da su tegali kad imamo... Ali tamo vojni režim prevare, treba njih zbaciti sa vlasti. U Severnoj Koreji, varimo vamo, bežu iz Burme. Znaš da se u Severnoj Koreji dešava? Ne smije njihovi građani pređu u Južnu Koreju, ni u Japan, ni u Kinu da pobegnu. Ameni. E znaš da tamo komunizam gradan vlada u Severnoj Koreji više 75 godina. Tamo ne znaš što te znači internet. Tamo ako se ne smiješ, bilo ja i ti bilo ko. Ne smiješ kako treba, ne smiješ kako treba, sekom ruku, nogu, ili doživotna kazna zatvor ili smrtna kazna. Kako su opasni. Pa ne znam, to govore mediji, ovi zapadni, tako. Jeste, to tako, jeste, tamo tako. A ko je išao tamo pa ti rekao da je tako? Molim?
Ima ljudi koji gledaju kog televizije pa vide sve sve. A šta vidiš kad je ona zatvorena zemlja, brate? Zatvorena zemlja, izolacija. Ne znaš ništa. Ovo žive kao izolacije, razumeš? A od čega? Izolaciju od sveta. Od sveta, da, i to. Zatvoreno od sveta. Da. A južno kreja su ovo prike kao mi, razvijena zemlja kao Španija, kao Grčka. Veka razlika. A čekaj, kako je Grčka razvijena zemlja kad dugo je Evropsku uniju lupam? Znam, ali ima eura. Interneta, ima tih zezavica ko što ima južno kreje. Ja mislim, a što kažeš, ima izgleda. Zemlja kreje zaostala zemlja, dosta. Jel ti misliš da imati internet da je to sreća u životu? Pa ako zemlja ima internet, znači da su razvijene zemlje. Ko ima se koji si googlovanje, Vojca Viber, na primjer. Eto. Znači, zemlja po tebi, Gile, ti si ove isto tamo iz Afrike, ovaj. E, pogledajte, znači, zemlja koja ima internet, ona je, kako je Zako to rekao? Kao bogata zemlja. Srećna zemlja i slobodna. A, nije tako, ali prvo da kažem da je, sad je rekao, da je prvi rekao ovaj za Trumpu, za ovaj, upravo je. To mora da se pazi. Reci mi, u pogledajte, ja vidim, ja vidim kako Pirke je izgubio, ne zna, Pirke ne zna ko je Trump, ne zna ko je Kamararis. Kamararis je ona pitanka. Ovo je Pirke, ne zna ništa. Ko je bio onaj crna? Izgubio. Onaj crna što je bio... Barack Obama. Barack Obama. Barack Obama. Ne zna koga se zove. Istina. Čuješ, te pitam, reci mi ova tamo, ko je država, beše, pogundi? E tamo ima internet ili nema? Internet ima, ali ponekad slabo. Kako? Internet ima, ali ponekad slabo. Slabo, pa dobro je. Da. Ovdje kod nas. Zako, oni imaju internet na Dinamo od bicikla. Ne, to znaš ti gdje je njima dobro. Ja bi ima tamo dometo, pusti njeg nema. Istina? Ima, bre. E, dobro je to. Ajme to pusti. Slušaj, Zdravko, ja bi tebe poslao u Burundi. Može na pedala, turistički jedin. Pa, pazi, put traje, koliko traje beše put, Jelen? Dva dana. Znači, ne možeš na 5 dana, mora budiš tamo 20 dana. Jer ti bi put samo 4 dana. Jel bi probao budu... Sad 4 dana putuješ u avionu, da. Pogatak, da. Da, jesi 20 dana. Da bi išao? Išao bih, treba ti tamo minimum... Evo ima, da ćemo ti crnca, imaš vodiča. Nama, treba mi smešiti tamo. Evo, ima crnca, ima crnac kuću tamo. Obezbeđenje i sve ispravljaju. Dobit ćete po 5 glave, pošto Gile gore kaže da ovaj, sa 500 evra si gazda. E tako si rekao ti. Tako je. E su, dobit ćete po 5 glave, idite u Burundi. Stavit ćemo vam kamere na glavu i snimajte se samo 20 dana. Pa da vi prvo prođete tamo tu torturu, pa ako je sve ok, onda idemo mi. Ja ću da ono budem kao turista. Tako, ja ću da budem tvoje vodič u turizmu. Možemo? Može. Da, ima tu još dosta. Donald Trump, što treba da popravi Instagram, jer sam čuo da Instagram da počinje fakult da propada. Propao je davno Instagram. Propada sam po sebi. Elon Musk je, nije da... To što treba da se ukine rat u Ukrajini, Bliski istok. Ne možemo kaže da građanski rat ne traje 4 godine nigde u svetu. Po meni ne treba, nije traje 205 godine, kako Švajcarska. Treba svaka država da uzme, da smo gledali 10-20% na Švajcarsku, jer Švajcarska s nikim nije ratova više od 250 godina. Znaš kad je zanimljivo da Švajcarska poslije put ratovala? Kad je Napoleon Bonaparte išao na osvajanje u Evropi. Tad je poslije put. E, tada. Tad je ratovao protiv sebe. Znaš to, bre. Maveni, stavaj isto. Ti u misiju nisi, bre. Sedi, alo. Ima mjesto, sedi, sedi. Čekaj, treba da se napiše pismo da sad. Mogu, pa djeto može... Ko si ti? Tito, ne razumim šta. Ti treba i sedi tu, brate, ova emisija, razumeš, koja se tiče i tebe isto. Pošto razgovor, rećemo sad o tome, kasni malo, ali tu sam... A i ove klimatske promjene što se dešavaju. Ti imaš i dalje alkalne baterije. Te pričam, Donaldu Trumpu pričam. Aha. Donald Trump, Putin, Zelenski, Skutležnju, Kranjša, Zesto pre 3 dana. Ko Barcelone, drugi deo Španije, bilo su jake popove. Juče, gradam Šumski požu u Kaliforniji, oko 10 kuće zgoro gdje žive ljudi. 10 kuće zapaljene. Mislim da je to namjerno. Možda su to neki matematici podmetili požar. Ne znam, mnogo sam nešto grutio tih ovih dana priča oko tih vanzemaljaca Trumpa. Ne, poveri na internetu, bio su ono što... Da su vanzemaljaci umešeni u izbore u Americi. Šta mi ćete joj dobro? E, sad ću ti kažem, što su pokrali izbore da Trumpu daje glasove? Vanzemaljci. Čuo sam da američka CIA to namestila. Da li ti si toliko realan, normalan, nenormalan? Oj, mali. Da li imaš toliko alkalne baterije? Imam još 3 puta veće ako treba. Ti se pripremiš ovdje 15 dana ranije, da bi samo ti pričao. Tako. Aj pričaj sad ti štima, šta će reći. Jako si posadno, smenite zdravko drugo nema. Sad osada, rekao sam Trumpa što će ga čekao 2005. 2026. godine. Zanima me politika čoveče, razumeš? Prvo, što si pocepa došao misiju? Pocepa si došao misiju. Kogi dobit ću novo dela. Slušaj, problem je da se, pošto često piša, mnogo se alkoholiše, razumiješ, onda mu lakše da i seče i da samo izvadi. Ja kad prnem, ono izleti, a ne da upuvam kao ti. Upuvaš, a ono ceo autobus napoje.
Ja kao prnem, prnem. Koji to je tamo prozor? Koliko pustite? Ja sam ti kažem, već 100 puta sam te pitao, u više emisija, gdje ti kupuješ te alkalne baterije? To je bolje nego one najbolje što postoje. Da ti se ne gasiš, bre, čovječ. Ti si nave. Upravo tako. Koliko spremaš na ti dana da bi nas sve napao i da samo ti pričaš. Ko je? Ja nisam zaboravio Donald Trump što radi u kom mandatu. Pa što me briga za politiku, bre? Dobre. Svetsku politiku. Mene zanima, istorija. Da jedem, kad je Amerika bila nezavisna zemlja, 1776. godine postala nezavisna. Čekaj, početku 20. veka postala najbogatija država u svijetu. Samo ću ti da pričaš. Ajde sad priči ti. Ajde, samo ću ja pričaš. Ajde. Koliko sam pivo popio? Dobro, okej, okay, ajde. 12.5. 13.5. 12.5. Eto, lepo, ti mu reći. Ajde, samo ti da pričaš. Ajde, snimio novi spot. Šta te briga kad snimam novu pesmu, kad snimam novi spot, što te zanima? Dobro, Žokaru, hoće, ostaviš malog na miru. Zdravko. Dobro. Da pređemo na naše druge goste, pošto ovaj... Čekamo, poslije narod se pita, bit će pitanje, tako, čekamo Filipa da dođe. Sto sebe te ugaće. Hoću da čujem Pirketovo mišljenje o ovom novom projektu. Dobar. Njegovo, znači iskreno mišljenje, danas je iz Kenja tamo. Jesam. Generalno, Kenju si kod Besima isto, imaju situaciju da prisutujemo tom činu, kad te Žohar snimao, kad si brisao guzicu. Tako je, Đakom. I projekat se kod Besima završio, znači nije bilo... Da kažemo. Da je beričetno to što je... Pa ja mislim, pa ne, htio bi da Pirke kaže nešto o tome. Zvijedra Pirke. Ima i kad sam ja trčao, kad me tvoj brat, čak je nogu... I ti si Kenjo isto, da. Kad je nogu povredio da bi me snimio kako brišem sa gačama. Šmarulju, tvoju usarnu, tako. Izvoli Pirke, izvoli Pirke. Projekt je dobar, prvo što je pozitivna atmosfera tamo, tam je dobar domaćin, uvijek nas ponudi u gosti, svaka čast, uvijek je tu sa nama, ispustuje. Tako da vidi, osjeća se ta pozitivna energija, tamo, da ne stoji, izgoreće mi, to će biti najbolji projekat do sad koji smo. Da čujemo Crnca. Evo, pravo je i progrešio prošli put, on samo gleda ovako i ne gleda struje, ne zna kako hoda. Oda kao konj, ne znam. Bog vas je sa konj. I uzemljeni. Uzmeni, da. Da bi bio to, onda hodaš, da koristi mozak kada hodaš. I meni to mozak što je... Pike nema mozak. Meni to mozak što je uzao drvo. Koji sam tražio tako... Da nije bio meni to, da. Ali slušaj, ja bi tu krivicu, da sam primjer, mislim, ne to nego. Generalno za to je kriv Melit, on je šef. Da. To treba da reši odmah. Da. Ali on je opominjen. Gospodara usrni gaća vodi struje. Ne kažem, i neću nikog reši. Reši problem. Ne rešiš, no. On je opominjao, ja sam opominjao, imamo u klipovima, 20 puta smo opominjali. Sad bih je rekao da si mentor, ali jesi. Pa jeste mentor. Za to, ne kažem za ovo. Ne. Pink je teški mentor. Ti si mentor, Pink je za to, mogli ste da nastradite, iskreno. Dobro. Dešava se. Jeste li mene da pitaš isto za... Pa nemam tebe što da pitam, ti mnogo pričaš, ti si ko Zdravko, bre, ti si... Kad menjaš te alkalne baterije? Ne, samo to da. Da mi baterije. Znači, pozivim mi Zdravko malo da suga, evo sad sam on ugasio, vidiš. Ti čuo za Barku Bamu? Moraš rektalno da mu ubaciš duha sel baterije i onda će brže da... Da mi te baterije koje kupuješ? No, to su bolje neke. Koje nisu još u proizvodnji. Ovdje su dijamante. Crnac, koliko si ti dugo ovdje? 10 godina u Srbiji? Danas. Tiše malo. Molim? Koliko si godina živiš u Srbiji? Ti si tačno? 11.5. Biće u decembra 12. Kakav si imao utisak prvi put kad si sletao na aerodrom Nikole Tesla i kad si vidio u Kojebinu, što bi rekao ja i... Šta si očekivao, brate? Znaš šta, prvi reč sam čuo na aerodrom. Jebate. Jebate, pić. Samo, kada vidi cen, imao sam neki policajac. Glasnije. Neki policajac ovaj ko dao... Dokumenta. Da, pasoš, pasoš. Znači, evo kaže, jebate. Ome što mu udario potvrd. Cari. A, ovo je dobro, pusti ga. Gde si putovao te? Gde si ti putovao? To je pasoš kako... Gde si ti putovao? Ti ne znaš naravno. Dobro, pusti ga priča, cari za kontrolu. Kjerenica ti si. Neko. Ajde pričaj, bre! Evo on kaže, jebote, to je samo... To si odmah ti urezan u tom pilićem mozgu. Ja sam mislio da jebote je dobar dan. Da. Ja sam mislio da... Evo ga Pera Štera, Šteravac. Uke, lati si Alinu, su si pojao. Šta je? Pa, šta je ovaj za sve?
Pa joj, juče ceo pesmu. Dobro, i kakav si utisak imao? Šta si očekivao ti ovdje? Si imao neke snove, brate? Došli si bre u neku drugu zemlju u Europu. A ja sam mislio da će da bude katastrofa. A zbog čega katastrofa kad si upisao faks ovdje? E, ima ljudi ko kaže, tamo je... Ma dobro te, pustite pričate te za ratne veterane. Ja, pričam ti u ekonomskom smislu, bre. Pa, mislio da će bude... Ali sve je okej. Okay. Pa kako okej? Okay? Ti si... kad si došao ovdje, imaš, si imao više para u džepu nego sada... Ba, imao pošto sam, radiš? U vrstvu pošlo je stipendije. Kad stipendije, kad država te pošali, pošali i kintu. Ima... I koliko si para sletao ovdje? Tada. 2000 eura. A si to izlupo odmah na cirkus, jesi? Pa, ja sam. Odmah papovi idemo, guda se plaša u usta. Ja crnac, ja ovo, tamo. Da, ja crnac. Ljuljevčanin. Od Ljuljevu. Ja crnac, Stefan Brown. Opa, Stefan Brown. Ja sam na kraju završio na klupi i upisim zaku. A, je bilo ovako, a? Je bilo ovako, nije? Da, dobro, da li si nekad išao na rave u Picinom parku? Pitanje za tebe. Na rave? Rave. Na ribe. Da. Jesi išao na rave? Jest. I koliko si plaćao usluge? Pa, dva soma. I što dobiješ za dva soma? Triper. Sve sam proživio sam sve. Čak sam spavao. Koja su ti bila ciljna grupa? Travestiti, buljaši, ove domaćice, pljugare. Šta si mišljio tamo? Imaš da biraš tamo, tako imaš i tranži, ima svega, tako. Ja nikada buljaži. Pa dobro, pitam koja ti je bila ciljna grupa tada kad si išao u Picinom? Ima neki punač, kada bude krupniji ovako. Znači može muškarac da bude krupniji, nije problem. Ne, nisam rekao muškarac. Nego šta si rekao? Greška se čuo. Ne. Alo. Ja sam rekao samo da bude guzica ovako. Ostalo nije problem. Znači možda ima pišu, nema, samo ima guzicu. Ja. A, da li sam rekao? On bira kao da je otišao u pekaru da mu... Dobro, ja čujemo Pirkita, pošto Pirke je poznat picolovac, ali je od 60+. Da. Mene zanima, Pirke, kad si prvi put platio ovaj usluge? Ja, kad sam imao 20 godina. To je posle čubanisanja, tako? Tako je. Ti si posle čubanisanja spakuo si isto? Ne, nego sam zvao, imao sam one oglase, pa sam napravio račun kući za telefon i išao sam čak u Niš. I? I išao do sat vremena i vratio se, završio posao. Pa si prčio, jesi? Jesam. Dobro. A kad si ti došao u Beograd? 2003. Šta si ponuo sa sobom sve i šta si očekivao u Beogradu da može da se desi u životu, neke promjene? Ja sam u Beograd došao 200 dinara u džepu u vozu. Voz Sofija, Beograd, bio je međunarodni. Dao sam kondukteru pare. Glasnije. Dao sam kondukteru pare. Rekao sam, prijatelj, imam 200 dinara. Tad su 200 dinara vredale pare. Koliko je karta? Karta je bila 370 dinara, to se sećam. Pirot, Beograd. Vozi u 4.15, polaže iz Pirota. Oko 10.20, pola 11. Bilo je 10. decembar, to se sećam. Spavao sam u vagonima. Gdje si spavao? U vagone sam spavao. Ja sam sa Soškom. Tad kad si došao? Tako. Nisam imao ništa, nisam nikog znao. Spavao sam u vagonima, čekao sam one vozi iz Podgorice da dođe spavači. Gunem se, jurila me policija, oni mi jure, ja na jedno vrate zadim, na drugo uđem. Sad ću snalazio sam se. Posle toga sam kupio halo oglase, radio sam postovarišta građevinu tamo. Našao sam neki bio stan u Resavskoj, 6 gore, sušara 302, 6 kvadrata. Koliko više reklamiraš firmu? Čekaj, nastavi, molim te, Žokar, čekaj. Tu sam plaćao 50 evra, to je bila sušara neka zajednička prostorija i posle sam otišao u Ratka Micovića. Ulica Ratka Micovića. Ne bre, firme, koliko si bio tamo dugo? U Ratka Micovića sam radio 8 godine. Posle kad se raspalo, ja sam na tu. A tamo si živo u tim njihovim stanovima, tako, barakama? Da, bio sam u Boku 45, dole u onaj samočki hotel, a kad se to prodali, onda sam u Boku 38 bio u baraci. Izvolite. Ja imam pitanje, pošto mi se nešto ne uklapa. Možda mi još memorije radi, možda ne, to ćemo sada provjerimo. Držite, pali pirke. Ti si rekao kad si otišao,
kad si došao do Beograda, ti je ostalo 200 dinara. Ja sam 200 dinara došao u džep. Toliko je platio kartu. Toliko sam platio kartu. Ja imao džep. U džepu sam 200 dinara imao, toliko sam došao. Ti si rekao na početku klipa, ako se ja ne moram, vidjet ćemo. Ja sam imao neku malu torbicu, par gaća, jedan pen, nije, pola leba sam u njaku uzeo i nešto sam imao, pa koli mi tako, jedna strana mi vikala se, vrati druga na stanem, tako sam. Bar si imao gaća. A čekaj, što ti rekla majka, evo, gde ćeš Pirko, ovdje imaš planinu, imaš ovci, imaš si sir. Ja sam se mučio tamo, zato ja sam trebao bolji život neki, ja jebim. I onda sam... I onda kad si počeo zarađuješ pare, gde si pare trošio? Pa nigde nisam, stao sam malo kući, malo sam... Bamči po kafane, malo tamo, onda sam... Znači, pici park isto kod crnaca? Nisam pici. Nego, ti si ispred staračkog doma žitsko ribu, a? Ne, bre, kakvi. Jesu partizan bioskop da gleda erotske filmove. Jesam. I što si tamo? I bio ženski tamo, da ozde gledaju. Nikola. Erotske filmove kod kole crnaca. Bio tamo nekad. A, Pirko. Gde si žitsko ribu, da čujem? Mamuni! Pa na oglase sam obično. Znači, oglasi, da, znači, redovno. Masaže ovo, ono, to sam gledao. Koji stil masaža te najviše loži? Erotska, naravno. Ne, mislim, imaš tajlansku, imaš, imaš bankopsku, imaš burundijsku masažu. Relaks, relaks masaža. Relaks, relaks. Tajlanski je... Relaks. Tajlanski je masaža, to je najbolji. E, to najbolji, Gile. A ti si imao iskustvo sa tajlanskim masažama? Da, da, da. Da čujem gde si išao. Rečeno su uglase mobilni telefon. Znam, sad čuj kuću. Baci da ne da poziv. Neko me zvao, poslije ću biti. Mogu sjem na kratko? Javi se. Bez psovanja. Ako? E, ajde za me za pol sata, sad sam neko gužvi. Za tamo. Za pol sata ću. Ajde. Johnny još pipa za oči. Ne znam koji ovo. Johnny, Johnny, da radio mi dva vinjaka, čukanja. Da vinjaka, za čukanja, da. Nema meni vinjak slučajno donosiš. Ocu. E, da ti kažem, ti, Pirke, gde sam je bio u decembru 2003. godine, da ti kažem. Veći tebe. Da sam radio ja u Zoško Votu kod Vuka Bojevića. Da si upadao ti Vuka Bojevića, lično ovako? Proda ti kažu, znao sam ga, ali on je bio dosta strog prema radnicima. Kako više strog? Strog, znao sam sitnicu dobio od pati. Koje su na primjer sitnice? Sitnice. Ako se neka redka koja je vrsta životinja, teško razbori, znao je da nekom zakrenje pola plate dobije. Životinima na primjer. Znači umo je da kazni nema. Da. Čekaj, da li on to rednom radnika ili samo ko je odgovoran? Kako reci? Da li on nekog slučajnog radnika kažnjava ili ono... Pa... Oni koji dugo rade tu, neće početi. A koje je se brinuo toj život njega? Da, tako? Jeste, tako, radi se to. Da li si ti dobio packe? Ja sam dva puta. Koga si ti hranio? Ima tamo ovaj, mačke ili... Antilope, zebre, žirafe... I pitona. Dinosaur. Nisam, mizacima ne, hvala Bogu, ptice. Dobro, i koje se tih životinja razbolao u tvom prisutu? U mom prisustvu, znači nešto malo ptice jedino i ono recimo kad nema životinja da jede pa bude bolesni, pa i to se dešavalo. Pa je neka uginula? I posle ugine, ima koja ne ugine koja sam dođe u veterinar pa je ovaj, izveći se. Znaš što, on je majga, čuo za majgu veterinara onog crnca? Reanimacija. Majga crnac, da. Da, ti si čuo za njega. E, on je radio to za oškog to radio nekada. On je otišao još kad je Vuk Vojić bio živ. I mamula, kamerman. E, mamula, da, e. Ti sećaš njega da poznati je. Da, da. Ja tu kažem da ima malo ime u Srbiji. I ti se bavio time? Pa da, daj, znaš kad smo išli u Zološki vrt kad nas je onaj poznao, kaže, upoznajte Zdravka, kaže, on je radi ovdje. Ma, da. Tapko kaže karte posle. Posle toga si tapko karte, Zdravko, na ulogu. Nisi ja bih dao karte nikad. Nije, nisi ti podao. Karta je 2003-2004. godine dvojao 150-200 dinara. A sad? Sad je 650 dinara. Jesi bio skoro u Zološkom vrtu? Bio sam. Kad? Preno 20 dana zadnji put. I? Jesi hranio životinje tamo? Ne, dođe ovako, uđem životinje, vidim, uđem neki put pola sata, dva sata. Mene pozno tamo. Moj ima vojte, ne kažeš što radi posetio. Mene pozno, ja kad sam bio. Pazi, znaju da pljuju posetio, da je pljuju. Ja kad sam bio, mene pozno, počeo da se češka ovako, kad si gdje si Pirke. Zezo se. Ja sam vidio majmu da se ubijaju. Jel me pozna Miša majmu? Da si vidio to? Mene bilo se remota kad sam vidio. Stavno, gledaj. Bio majmun i glup majmun. Jel se češka ne? Ovako. Koja ovako? Da. Gdje će oni sebe, tako da postoji pitanje, ali odeš. Odeš po vinjaki. Da. Hoćemo na reklame ili da nastavimo? Nećemo na reklame, nego mene zanima koja od vas dvojice Žohar u ovih 3 mjeseca popio više alkohola, ti ili crnac? Uff, iskreno da kažem,
Ja je mogu da odgovorim. Sačekaj. Može, Crnac, ja prvo, može. 100% ili 1%. A zbog čega misliš da je on? Ja sam fin. Kad je on treznio tebe u većini slučajeva. Ono, uju... Ajde, prepođu. Pa nije ovaj, bre, nije ovaj. Mislim, to dono vinjak je... Ne vodke, bre, vinjak, brate. Vinjak, Johnny. Nema. Kaže vinjak. Ma ima, Brita mu nesi vinjak. Uđi mi jedno pilo, evo. Ne, čekaj. Nemo je dono ovaj začasko. Čekaj. Brate, je moj. Zbog čega je on već, ovaj, više bio... Uđi mi jedno pilo. Više popio tebe. Dobri, zove, pa ne. Zbog čega misliš tako? Baš bi ja volio da sve to. Daj, pošto svaki dan, ujutru, ja umjesto ujutru ja uzimam doručak, nešto mleko, jaja. Ovaj, ujutru, odmah. Ja nisam. Da, nisam ovaj. Pivo. Jeste, a Miloš pije samo pivo, a Gira pije sve živo. Ne. Gdje su prve? Ja kažem, ujutru mora da sam spremio. To je velika razlika. Miloš nikad nije pio žestino, ja ga nisam nikad... Neko veče on je napravio skandal. Nije onda poslučio. Da je neko drugi koga ne poznajem, pred njim evo govori. Takve batine bi dobio, da ga Bog ne bi spasio. Da ga Bog ne bi spasio. Ja sam, znam da se, ko se branim. Sad ja pričam. Znaš bio? Sad ja pričam. Igrali su ovaj. Na ljudi i izgubio. Ja sam rekao, samo nisi izgubio mozak. To smo ispio normalno. Hoću da nastavim. Ja sam rekao. I ja pričam, hoću da nastavim. Da je neko drugi stano bi dobio batine. Znaš šta je problem, Žohoro, što ti nisi ovdje pokazao te tvoje sposobnosti, ove, te veštine iz vojske, koje si tamo primjenjivao na tim poljima gdje si već ne bio. Znaš, ti ovdje, ti si dobar čovjek u suštini, onda neće da matretira slabije oko sebe, razumeš? A to je danas retkost, uvijek, znaš, ljudi jači da matretiraju slabije, a Žohar ne. Vi Žohara matretirate, on je uvijek žrtva, o tome se radi. Jer mislim da bi trebao ti, da Crncu, da demonstriraš te tvoje paralize, te sa prstima i to. Pa jedino njemu nisam i dozvolio sam to da se nešao. Meni jesu, meni si pokazao, demonstrirao si. I 15 minuta si bio... Nisam bio... Čekaj, da, kojim prstom ti paraliziraš ovaj žrtvu? Prstom si skinuo prst, nisi htio da je dobro. Čuješ, Rahi? S kojim prstom ti uradiš paralizu? Pa upravo s ovim. S ovim? Ne. Nego? Ne se kaže prstom, nego s ovim. Dobro. Gdje mu to gurneš? U prkno, gdje? Ne, tu. Pa izvučeš i daš mu da pomeriš i on padne u nesvijest. Pa ne bi da govori to da me ne tuže. Pa nemam, pa daj ode na neku informaciju, daj nešto. S ovim prstom možeš da... S ovim ti prstom bije ljude. 15 minuta da ne znaš šta mu se desi. Nego bodeš u oko, gdje? Možeš posle toga da pokažeš bebu. Pokaži na Crncu, Crnac je jednako žrtva, pokaži na njemu. Pa ne znam. Ali... Ima da te nema, ja sam te rekao. To je sekunda. Sam trebao, sljedeće put. Sekunda. Sekunda, možete levo, desno. Sinoć je bilo... Iako je spreman mamula, sine. I ne ospostavlja je 15 minuta. Za 15 minuta, šta možda mu uraditi, znaš? A šta ako je neki jači, pa ti pokaži samo odbranu? Isto par. Dok ti kreneš, on ti polomi ruku. Šta ćeš? Dobro, pitanje je gdje je za tebe. Ako je jači, izvini, mora ovo raditi. Ako je neko baš ono i vidiš da je jače od tebe i da možete podijeti i ima 200 kilo naš na bilu dovoljno. Ko uka na tebe? Ti uneš lopatko. Ne. Ti samo da mu priđeš, on tebe napada, tako, dajem primjer, on tebe napada. Praviš se... Mabone, smijete se. Ne smijete krma cijera. Praviš se kao... Vaginica. Vaginica. Praviš se da si slab. Evo ga, izvinite ovo, ono. I samo iskoristi sekundu. Dobro, Žoke, si završi. Išina, be. Slušaj, Johnny, pošto ti voditelj isto ove emisije, znači ti si ispomoć neka, imaš neko pitanje za Emom? Zašto su bujasi? Ja gupeć. Tako me pitanje, niko nije bujas. Ja da odgovorim na pitanje, niko nije bujas. Dobro, ja pitanje za Gile, evo ja, izvini, Johnny nije sam. Slušaj, Gile, da si žensko. Da si žensko. Ne, daj Bože, evo. Kome bi dao Đane ovdje? Da sam žensko? Da, imaš, koga bi ovdje favorizovao i dao bi mu da te iskara, kome? Prvo... Ne davno nikome. Dobro, ne... Pa prvo, drugi! Ovdje? Da, ovdje. Bolje je Johnny. Johnny bi da... Ja su... Ava pedeasu jedan, namo je zakazva. Ne, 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 a ti Uka? Ti Uka da si, da si Uka žensko, kome bi dao dole da ti ziguje Đanu? A, pa moraš nekome? Ne. Kad bi pa morao nekome. Pa to je trik pitanje, kome, da moraš.
E bi da dao mora... kopiju, kome bi dao? Kosari, sladno tamo kosari. E, sad je. A da moraš nekome. Ja... Tebe niko nije vređao ovdje, tako? Ja... To je pitanje, gdje si ti učestvuješ u kvizu? Učestvuješ u kvizu, napusti objekat. Što bi rekao? Johnny, postoji pitanje neko, ajde. Emin, Emin, evo zemlje na pitanje. Da, ja da. Ajde, čujem pitanje. Stavi neko pitanje. Emin, je stop. Emin, je, Emine, je si dobro. Koje? Ma vidi, stavaj sa piku. Seme su gaći. Možda je to pik pati. I šta si pitao, ništa nisi pitao? Pisao kako je Emin, Emin, je sam pitao kako. Rekao ti je dobro sam, nisi ga čuo. Dalje pitanja. Imate pitanje za mene, još neko da ga pita. Imamo tebe da pita. Emine, u školu, brzo. Zašto si toliki mentor? U čemu sad je ovaj sad mašta? U globalu, globalu. Šta globalu, ovo je misljeno. Šta je bilo pre 4 godine? Čovjek je načitan, zašto je mentor? A on je, on je... Kaj si biti tako? Događaj, pa što je onda bilo? Sude, Zohri, jedi očita etikete sa flaša, to je to čita, brate. Čovjek je na... Prati sve, znači nema šta, zbog čega... Šta? Zajčarsko pivo, Heineken pivo. Pa to je zajčarsko pivo. Filičko flaša. Pa reci mi, zašto ti ideš tamo za... 1200 dinara, ceo dan se jebavaš krvavo, zarađuješ... Koji ceo dan si upešao? Lupo što lajem. I zaradi do 2400 dinara. Koliko? 2400. Izvini, on je intelektualac, nego tebe. Tebe nisam pitao. Znači, ti misliš... Gile, ti misliš da je Žoka generalno glup lik? Nije samo glup. Mentalno problem. A mentalno problem? Neki stvari ga provagio. Boga mi, dobro si ga provagio. Dobro si ga provagio. Svaka ti čast. Ima nešto problem. I mora da pomogne. Problem nije. Pa vala Bog, vala Bog. Da piješ rakiju, piješ viski. To nije problem. Mora da... To nije. Nego kakav si ostalo. To je luksuz, luksuz. Da. Kad ima, ima. Ali kad je na tuđoj grbači. Ne. Ja kako vidim, on je obučen, skockan, kešira. Znači da nije tuđoj grbači. Tri dara nije menio ovo. Tri dara. Jedan oko nestao voda i struja njena. Tako se. Tri dara. Ja sam mislio nešto, nešto smredi. Ja sam došao s evo ga direktor, šef, ja šef u gradilište. Ti si na gradilište. A ko šef gradilište? Ti ljom? Sam direktor i daj. On je šef. Direktor došao na pešku, danas na poslao. Ja nisam došao pešku, došao sam sa velike mere obezbeđenja na posao. Što nisu te smeli da snime, pošto je zabranjeno. Ti si na me. Ako te baš zanima, a praviš čorav, i nekog hoćeš da trpaš... Samo da, da te molim da menjaš ovaj tridan. A ti menjaš tvoje odelo? Smarite jezik. Ti menjaš tvoje odelo? Menjam. Nema da važi. Smarite jezik, evo, tišina. Nogo tražiš baterije, to što bi ti rekao neći. A čekaj, Žoki, ti si radio po tim firmama. Da li je ovako po firmama sedne ekipa cirkaju pa se na kraju šamaraju, psuju, pljuju, odu kući, sutra opet se ponovo, kuda ništa nije bilo? Eto tako je, svuda. Sad ću ti reći, kad sam radio u Vodvodu. Ali ubrzi malo, molim te. Tu imamo svoju kuhinju, imamo jednog pred penziju, dedu, kojeg ne vodimo na teren, mi svi skupimo parice neke, da nam on skuva šta danas ćemo reći. Odmah će nam javiti centrale, drugi nalog, mi mora da letimo. Ne daj Bož da ga promašiš, drugi nalog. Znači moramo odmah da izađemo na teren, da popravimo taj kvar. Brže malo! I tako smo se družili. Pa šta si mi rekao, ništa? Ovo je serija, brate. Ovo je film. Pa prekirate me. Šta pričaš mi? Ja mogu, ja ne ispričam. Ispričaj, molim te. Ovo je glaba, glaba i na kraju nema prskanja. Šta, ja sam teo kažem, da radim kao vodi instalacija. Da li ja mogu da kažem ili ćete vi da pričam? Pa da, ja moram čutim, a tako. Dakle, čuš. E sad neću ja. Tisina. Ušto vi mene prekidali, sad ja tebe prekidam. Ajde, ajde, nastavi. Ko te prekidao? Svi ste me prekidali. Ajde, pusti direktora. Dođemo ujutro na posao, to se zna. Danas je, na primjer, moj red da donese flašu vinjaka i Coca-Cola i to nam je bilo za dobro jutro. Bilo tu i dudlanja, dođe uvek neki dudlač ko on uhvati flašu dok svi sipali u čaše. I tu je prva svađa. Tu počne, obično nema zube, žvaće žvaku ujutru, alkos. Nemo o čemu da pričamo. E, posle posla, naravno na poslu flašice ovo ono, završimo posao, odemo u kafanu. I tu obavezno pad da se pobijemo između nas, utra dan opet pomiranje uz vod, onaj, vinje, kikare, da. Znači, to je sve normalno, tako? Da. Da, to me zanima. Pip! John, imaš pitanje za Crnca? Crnac. Molim. Zašto si pobegao iz Bundije?
Bogata, građanski rad. A to sam s njim, nisam da nisam pobjela, došao da studiram. Samo te ne. Mamuni! Nisam sveka. Ozbiljno optužno su. Beši me. To nisi onda nastavio da studiraš. Beši me. Anatomija mu bio problem. Anatomija nije znao da uče. Anatomija, da. Vara, vara, da. Pa ti si mu advokat, drvoj. Tako ne. Da, pošto on je i teklar. Nisi da? Da. Vara, vara, Zdravko. Vara, vara, Zdravko. Pošto Zdravko zna. Nije, nije, pa sve... A na tom je treba znati, nije to baš ovako. Da, da, da. Da, da, i si skupno je op. Da, a Zdravko ti je si teo da nastaviš i kao što si ih planirao i kao što si ih rekao. Kao što smo ti verovali. Vi ste verovali, ja nisam. Ja i ti nisam. Ja i ti nisam. Da nastaviš tu školu, fakultet... Nema toga ništa. Ne, možda bolje pre 5 godina studirao. Koji ti broj žokar, 061? 864. Sorry, okej. Dobro. To pozdrav. 6. 8, 9. 7, 1, 4. Nema toga ništa. Pa vidi da nije ovio rešit samo. Ti si na... Ali ne mogu da shvatim koliko ti umeš da lažeš. Da obećavaš. Ja ću završen fakultet. Posle toga ja sam se zaposlio, radim u firmi. Radit ću od kuće. I tu sam rekao da nema ništa od toga. I ja sam, ja i ti smo... Jedino u tom smislu dobri, što smo pogodili. A, polako! Zato ste negativci. Mi smo negativci. Zrako? Ti si negativci. To je osim mi smo znali da je to promašaj, totalno. I škola, odnosno fakultet, i to firma gde je posao. Mi smo znali unapred. Ja i on se posađamo. Miloš, kako će onda prevodi kad popije... Pet tvojih piva, popije pola flaše viskija, zavis flaše vina, mu prevo, i na kraju kraja na Francusku i samo čuješ... Čekaj. I zamisli, treba da kaže, on prevodio se da sam ja kupio 10 piva, a on kaže, on je kupio 2 kondoma ili ne zna šta već. Zamisli ko zna šta je njima prevodio. Ja razumem, pričam sa te, kad si mantol ne zna ništa. Prevo, nije prevodilac. Drugo, kada uđeš u kancelariju, nema alkohola. Ti da ideš tamo. Ja, majko. Ne ga bi izbacili. Ne ga bi izbacili. Ti si majko. Treća, nisam dobio otkaz. Da li on bio trezan? To je treća. Ja sam čuo da su uradili alkotest posle gileta tamo. Pa mora. Na nos ide tamo po firmi. Truba, truba, trubi, ja što je učin. Lažeš kad kao kao tišiš. Pa da. Lažeš kao tišiš. Šteta što ne bavim. Ja sam mislio da pike raži mnogo, ali ti isto raži. Ja lažem. Znači on laže, ja lažem. Sve laže. Ovo je negativan, ti si lažem. Ti si svaki dan pijan, bre. To nije poenta. Dakle, to je koliko para, a to koliko duguješ. To nije poenta. Koliko pare? Znaš koliko pare imam? Znaš koliko pare imam? Ja te dugujem. Ovo ima 10.000 evra kod sebe. Daj Bože, da ima 100.000 evra. Ja bih volao svi oko mene da imaju po 100.000 evra minimum, zašto? Imaću i ja. To je tvoja fora, znamo. Ti imaš 2.000 evra mesečno prilike. Šta da ima briga koliko ja imam? I da li imam i zašto imam? To je već liko godinu triku zrađuš. Ja imam i više. Mamoni! Ja ste li uvaši mamoni. Čeka. Dobre veče. Da. Izvolite. Gove zajebate. Dobar dan, doviđenja. A čovjek zove i kaže da. Da. A zove da daće, ništa više. Nije znao. Zbunio se, trema. Da. Ima i tog, znaš. Da, da. Čuti. Čuti, čuti. Čuti, mala usrana. Ne usta, velim. A, uu, vodiče. Što je usta se? A, uu, vodiče. Dibre. Obojca. Nikola, pretere. Sam jedno lodo pivo, pošto je dosta. Nema li se piva. Ima u Africi. Idi u boju kad se radi. Uskućemo uživo ključenje. Tako je. Izvolite. Poštovanje. Poštovanje. Doreč. Imamo pitanje za Žohara. Može. Žoharu, da li si poprao bulju prosih 10 dana? Pa nisam stigao od tebe, pošto mi ga olizo. Nisam morao da perem bulju, ti si mi lizo. Pošto je lepo vas pita. Kako je ekipa? Pa evo nije loše, smijemo se, tako ti? Pa nište, evo smaranje, sad ne leca na story, brati, pa rekao, ajde sine, malo žohija da trpam. Ako, govorim to loži ga to. Pa vidiš da si ga primio. Jel teče noste na nogama, pitanje?
Gricka, Gricka. Ne stižemo od tebe, ti mi to griskaš. Lepo si vas pitan. Ajmo dalje u pričanju. Vidimo se, čao, čao brate. Ko je? Filip. Jesi Filip, ja sam. Izvolite. Mislim da nećeš i dolaziti. Kako sad? Koliko je tačno? 8 sati prošlo. Dobro večer, dobro večer. Evo sad smo u nekoj maloj buci. Samo da se buka stabilizuje, možemo da pričamo. Budete na vezi 20 sekundi, molim vas. Sina, sedi, sedi. Šajni, šajni kovan. Evo ga. Moje radno vreme, ovo, alo. Petar Leković. Jesu, dobili ste Petar Leković instituciju, izvolite. Žoar, crnac je žoar, a žohar je belac. Pa vidiš da ne znam, ponavlja kod mene, ja sam obio učitelj. Jel nervozan, Milaš? I onako, nije špijen. Pazi, još malo ću da vas Hoću da ga pitaš nešto, sine? Hoću. Ajde, ajde. Kad se zadnji put kupo? E, ono kad sam bio sa tobom i sa tvojom mamom. Zagu! Ti si mi pravo leća, ona mi ovo ono. Ne, niko, našao. Ko se lepo vas pitam, bre. Au, žokar, vas si bezobrazan prema fanovima. A ko, kako mi kaže, tako ću da budu. Ko ti ne vređe mamu, alo? Do, loš mi, to! Jesi, besi, puse! Dobro večer, tišina tamo! Dobro večer. Dobro večer, Dule, kako je? Evo, brate, ti? Pitanje jedno za Miloša Đukća. Može, ba. Izvolite. Kad će da se okupa napokon? E, za godinu dana. Pošto sam se ove godine okupo. Moram, svake godine se jedno okupo. Na crveno slovo. Dule, kešari na automatsku provoli Fertega. Gdje ga vedemo? Na automatsku provoli i kešarom ga dobro. Hoćemo, hoćemo, morat ćemo. To ćemo kad budemo išli po građu tamo. Odećemo ga. Obavezno. Može, pozdrav za Sašu. Može, živ bio, brate. Pozdrav, Sašu. Ajde, živ bio, ćao. Ćao. Ćao, vređo. Što imam, braćo? Izvolite. Pozdrav za Niš. Pozdrav za Niš. Hvala, hvala. Recite mi ko je, ko je u kemu ili šovu. Svi. Pa svi smo tu. Svi osim mene, osim mene. I Zeki. Pitanje za Miloša Đukića, influencera. Jao, izvoli. Ovaj, da bi da se pitam jedno pitanje, a to je, da li se kupaš samo nedeljom ili tada postiš? Ne, ne, ja samo jednom godinu. A ja bi se, brate, ili... Imate ista pitanja, ljudi. Jednom godišnje, a nekad i dva, za, na dve godine i jednom, zavisi. Kad preskoči. Pa ja mogu. Pa loži ga, loži ga, prč, brate. Kad pričaš takva pitanja, pa da. Tako dobijete i odgovor. Ja šikamo. Nemoj, Miloš, se ljutiš, volimo te svi. Vodo za Niš, brate. Pozdrav, brate. Ćao, živio. Izvolite, daj javi se na telefon i ga ugasi. Ugasi ga onda. Ne objenski režim. Gasi ga, bre. Daj zovi za sad vremena, sad vremena, čuješ. Gasi, bre, telefon, bre, čovječ. Zapusti objekat. Evo ga, čekaj, da ćem, evo ga. Izvolite, brate. Dobro, ej. Dobro večer. Dobro večer. Ja veliki pozdrav iz Jagodine, za celu ekipu. Pozdrav za Jagodinu. Zdravo. Ko je u studiju? Svi, brate. Svi. Svi. Jedno pitanje za Miloša. Izvoli. Šta misli, ko je prvi NATP listi? Ja sam 3,5 godine. Tri i pol godina? Vladam i dalje, jako me mnogi mrze i gledaju da me bace, da me sahrane i ostalo. Ali ja sam i dalje na prvom mjestu. Radio difuzija to meri, ne merim ja, ne meri Zale produkcija. Imaš neko pitanje, brate, za Crnca? Za Crnca? Da, da. Ne, nijedno pitanje, ja gotivim ga, brate. Ne gotiviš ga? Gotivim, gotivim. A gotiviš? A imaš neko pitanje možda za... za Firketa! Za Firketa? Firketa, Firketa. Kad će da stigne Jagnje? Krenulo je i Firo peške. Čopa, brate, čopa, treba mu duže malo. Čopa mu, nema ništa to. Šverce se. Šalim se, sve najbolje, pa uživite. Hvala, brate, živio. Pozdrav za te, pozdrav Pirot. Eh, pekini se vez. Šima Filipe, brate? Jedna stigo htio. Gužva, a? Ja imao sam i tetovirao sam i... Kadio da sve su istakali. Pa kažu i štrajko. Znaš da lik zna, bukvalno kad nije da Kenja. Auuu.
Tone, alo? Tone. Da? Ko je to? Pera. Ko? Pera. Pera Grba, Alas. Miki Alas, matematica što bi je Miki Alas. Zovu ljudi i pitaju ko je to. Mislim, ne znam šta da kažem. Ja mu kažem, ovo ima BG broj dječja karta. Zove i pita ko je. Še ima bez ime, dosadno kući ja. Dosadno, brate. Hasan Klinar trči po kući, vrišti. Ne, zaspao, brate. Sad ovako rano? Da, da, zaspao. A ustanu u 4 ujutra. Ne, ne budim pola 5. Alo? Alo, dobro večer. Dobro večer. Imam jedno pitanje za kralja vode i struje, ako nije problem. Više gospodara usrani gaće vode i struje, izvolite. Tako je, da, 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 nisam teo da kažem. Dobro. Alobre! Izvolite. Te bi samo da vas pitam jedno što, do kada vi mislite da vas sin izdržava? Ooooooo! Mislim jedno 20 godina, pošto ima njega 20 godina izdržavo, da toliko treba on mene da izdržava. On je dužan za to. Tako da mislim da toliko. Pa i to je pošteno. Joni! Pepe, bujašu! Mali, puno niste, nisam ga čuo, ali ću vidjeti u klipu, naravno. 20 godina da on mene izdržava. Koliko sam ja njega izdržao, to je to. Naravno, ne, ništa, ne kaže, sam ste vam postavim pitanje. Može još jedno pitanje? Može, može. Do kad Uka misli da ste gozbi na Hacijendi? Uka? Do kad misliš da se grebeš na Hacijendi, pitanje za tebe? Dok ima. Dok ima. Kaže dok ima, bre. Pošteno, pošteno, to je to. Ne bih održao produkciju, pozdrav za Miloša, Ljubinu u čelu i to je to. Važi, brate, čao, hvala. A u koje čelo? Da, ovo je čelo. Ovo je čelo. Čelo. Izvolite. Moraš u emisiji sve. Ko se misliš? Ne čujemo. Hoćemo biti u klip. Glasnije. Hoćemo biti u klip. Hoćeš, samo postavi pitanje. Važi, imam jedno pitanje za Žoka. Izvolite. Nemo da je mali. Superstar. Koliko boja primi u zadnjih 10 dana? Šta? Koliko si kobolja primio u zadnjih 10 dana? Dobro, vidite tvoju mamu i tako. Prijetno. Sramo se divno. To su baš divna djeca. Baš divno. Bari, dosta nas priča. U, brate, šta je ovo, brate? Histerija neka. Ko ti to te neka donji, gornji deo? Izvolite! Ja Besim možda tu. Jeste, evo da sedi, čeka ko kobac. Besime, kako beš tvoje prezime? Mustafa. Mudofafa. Bravo, svaka te čas. Navuko si ga, sine. A voli, voli, šta će? A volim, ja muda ti drugo nešto. Ajde, ti hvala ti, čao. Au besimče, au besimče. Veče! Dobro veče. Izvolite. Ovde je Ognjen Savić iz Vrsa, jedno pitanje. Može, Ognjene. Da li je Tanjina ćerka, ona od 17 godina, to jest, da li je slobodna? Iskreno da ti kažem, nisam se on pričao o tim stvarima. Da, znači, ne znam. Pa da, ne znam. Dobro, i samo da pitamo, da li se vraća onaj Zara, dakle, iz Maroka je? A Draganče je narkoman? Pa ne znam, ja sam čuo skoro da je visio gore na nekoj ogradi i bio overavao oko Vuka, sad pitanje je šta je s njima i dalje. Pa da, devastiran je, uglavnom. Dobro, sve najbolje vam želim i uživajte, prijatno. Hvala, prijatno. Kako me sjebao na... Sam sebe si sjebao, sine. A dobro, nije. Šta si kao? Dobro večer. Dobro večer, moje poštovanje. Također, ništa manje, izvolite. Pošto sranje. Samo da pitam ko je sve tu, da čujem samo pošto... Svi. Svi su tu. Vi ste tu. Da. Jedno veliko pozdrav od meni, od moje devojke Katarine. Mi vas redovno pratimo svako večer. Znači, gledamo kuhinju malo manje. Hvala. Nije znala ništa o vama. Ja sam je sve naučio. Redovno gledamo. Hvala, hvala. Velike pozdrave. Najviše voli Besima. Besima. Najveći radnik kaže da. Hvala. A najveći šomelji Miloš kaže. Žohar. Pa da, Zohi, ja šta ću. Dobro, Ama. Ama. Da. Ama boj. Veliki kuvar razbija, ona ne zna da kuvar, tako da veliki kuvar razbija. Gledao s tebe neke ponove, ali slabo idu, mogu ti reći. Slabo? Slabo, majke mi, ja stvarno gledam Militi kad napravi, pa ja bi sve pojeo. Pa verujem. Kad napravi, nije to to. Super, imaš možda neko pitanje za ove buljubaše ovde? Imam, vidio sam da ste počeli novi serijal, kako ide i kako napredovanje. Pa evo, odgovorit će šef gradilišta, pošto je on trenutno zauzet sa tim, on se bavi tim projektom, izvoli Melite.
Za sad napredujemo odlično, sve full. Besim je danas uzidao, jedan deo zida i ravno je. Za sve dušmane ravno je. Da, da. Zdravko izjeo bananu. Samo se nadam da će Žokić uradi lepo struju. Pa vidi, fušarim je sad kod Ljalija, a ja mislim da je to nekog ličnog njegovog hira. To sam ja mislio isto, da je to meni palo na pamet. Jeste, jeste, nije mu se dopao ovaj Gargamel nešto i onda je tu je nešto... Koji to Gargamel? Ali vidjet ćemo Tanju Mikibicu, ja mislim da će biti okej ovo. I ona žena je stvarno, koliko mogu da vidim, da je stvarno žena na mestu. Jeste, jeste, domaćica, nema šta. Dobro ljudi, svaka čast, cepajte i sve najbolje. Ništa, pozdravite Zdraviku, pozdrav. Cepajte Duksa. Ćao. Pozdrav. Bili for da nam se javi Fuksić u... Zvote! Ima neko broj da Fuksića ga okrene, ima neko broj da ga pozove. Imaš ti broj? Daj broj, ima ga pozove Filip, javit će se Filip. Da čujemo njegovu stranu od Duksića, Fuksića, ozbiljno. Nemam njegov broj telefona. Ne, ti ima Melit. Imam ja. Jakša, Jakša ima. Pa Jakša ima svi Buljaša brojeve, bre. Jakša nije ovdje. Kisira, daj Jakša. Izvolite. Izvolite. Ne čujem. Hoćemo biti u klipu. Da. A ako budiš bio fin, ako budiš bio bezobrazan, nećeš. Može. Ajde, pričaj. Može za Crnca. Za Crnca može. Može, izvolite. Izvolite. Halo. Ajde, sine, pričaj. Kako je? Super. Ima žena. Nažalost, sad nemam. Hoćeš da me nalečeš? Ima muškarce. Čo ti bre, pitaj ko tebi. Ima Duksa. Ima Duksa ovde. Da, pučena veza, pučena veza. Prekide se veza. Ajde svi jedan gos. Šta je ovo, baguje nešto? Ovaj, upiši broj Fuksića, nego ovdje je sečen. Gdje da mu ostavim moj broj posle? A sad, napravi forum skriveni bre. Daj Zdravko ti broj. Alo! Nemam njegov broj, dakle. A sad tvojeg da zovem. Može li? Dobar dan, dobar dan. Zdravko će se skriveni. Tišina, sačekaj, izvini, sačekaj, sačekaj, budi na vezi. Tišina, izvolite. Veliki pozdrav za ekipu. Pozdrav. Jedno pitanje kratko, da li je Ljalju završena fasada? Ljalju jeste, gledat ćete u klipovima, uskoro bit će na kanalu i tako. Hvala, pozdrav cijelu ekipu, hoće li biti ovo u Hello Show? Biće. Pozdrav. Ćao. Biti. Izvolite. Dobro večer, Hello Show. Jeste, izvolite. Dobro večer, ja sam Milan iz Bora. Nemam nikakvih pitanja, samo da vam kažem da kidate, pratim vas redovno. Svaka čast i ono. Hvala, bratski, znači nam podrška uvek. Kuhinje, logik i da ja sam vam dao taj predlog što se tiče malo izmene indijske kuhinje i tako dalje, Španija, Italija. Tako da, hvala što ste prihvatili taj predlog. E, jesam, ti si beše komentarisao nešto pa sam nešto dal lekovo, tako nešto, jeste? Da, to je to. E, da, odlično, hvala na savjetu, brate moj. Eto. Uglavnom, kidate i to je to, samo tepik. Hvala puno, pozdrav za Bor i što bi rekao Besim. Hvala, bratski. Hvala. Ajde, svako dobro, vidiš. Ćao. Dalje. E, piši broj, zovi ga, ajde. Ajde, Zdravko, bre. Pusti mamaru. E, dobro ga. Ajde, te gledaš, bre, tuđe žene, bre, udate i zauzete. Reci broj. Upisuje se sam sa sobom, sa tamo. Reci broj, ajde. 061. Znovuka. Ajde, piši, bre. 061. 2005. 2005. Znači, upravo zovemo Duksića, Fuksića. I hoće zgovaš, i hoće Filip. Daj Filipu i neka ga Filip nako detaljno ga ispita i zašto ga nema, publika ga traži, da želi da dođe opet da ga izrokamo i dalje, ajde. Ajde, zove, stavite speakerphone, bre. Ne znam, stavite... A tišina, svi čutite! Gdje je speakerphone? Tišina. Evo, dobro, to. Tišina, ajde. Evo to. Komar, čuti bre. Brate, zove ga na običan broj pa ga posle blokiraj. Evo ti, zove sam. Tako je, ajde. Ja pirko će. A da, bre, neće se javi. Ja se ne javim na privatno opet. Ajde, daj mu broj. Brate, ima Zdravko broj, Zdravko ga već zvao. Nisam ne zvao nikad. Kako, nisi ti loviš, loviš Buljaša isto. Ajde, dok čekamo dok siće da se... Izvolite! Dobro večer.
Pa, brate. Iz Kosovske Mitrovice. Opa, Kosovska Mitrovica, idemo. Dobro. Recite mi, kad se da vas posetite? Da vas posetimo? Da. Pa ne znam, ne. Iskreno. Pitanje, to, ozbiljno. Pa, šta je se našim sugrađanom Avdoljom Lakom? Pa čuo sam da gore radi Ćoravelu, gore tamo po Somboru, valjda u Sanome tamo, klošare i tako, brate, šta će? Pa i ovo je bilo duzato, dosta dugo. Pa naviko, voli on, loži ga to. Da. Pa da, ti si ga poznavao lično, a? Pa vidjeli smo gore, pa mislim, poznavao sam ga i vidjeli smo ga tu, po radu, volati, po košaristu. Pa šta će, živa duša, što kažu. A? Živa duša, što kažu. Pa jeste. Pa da. Šta ja pogovaro, kako ne? Ništa, brate, radi se i tako. E, javio se. Druže, mora prekinemo vezu, izvini. Važi, prijatelj. Pozdrav. Pozdrav, brate. Halo. Duksić. Filip Đukić je, brate. Filip Đukić, tovirani. Šta ima, brate? Kako spavaš bi u 8 uveče, brate? Kako? Šta da radiš? Pa što ne dolaziš na Hacijendu, brate? Meni, pitali su me neki tiktokeri isto, brate, gde je Duks, ovo fali, brate, nema ga. A mene smaraju svaki dan, brate, gde sam? Pa što ne dolaziš? Ne, nema šanse. Zašto, bre? Ma jo. Pa reci. Ma neću še dolaziti. A zbog čega? Mora da imaš razlog neka. Pa imam. Pa koji, daj da to sredimo, reguliš? Traže te ljudi, tražen si. Nešto imam posao s bogatom, bro. Pa šta ti uradio je? Nije mi uradio ništa, brate. Kad sam ga zvao, imam bogoslovi kad su me napali, ja mu ispišao, on ispustio album slušalicu. U mene se odlazio kolima po mene, a on ispustio slušalicu. Pa jesi sigurno njega zvao, jer si Zdravka zvao? Njega se zvao. Njega? Pa ne verujem da bi ti Dule spustio, brate. Pa, jebi ga, ne verujem, nija dupu za sebe. Pa gdje sediš na glavi? Sad ležem. Pa ajde, kad će dođeš, daj da regulišemo to. Znam ja to, da sam tražen, jer meni stižu poruke i mole me i sve, znači neću da imam posao sa njima uopšte, to je to. Da li to nekako može da se reguliše? A ne mogu da ga gledam, stvarno, iskreno ti kažem. Pa nemoj da ga gledaš, gledaj u stranu, on će sedne iza tebe ili sa strane, ti gledaj desno. Ili od pozadi, ne znam kako hoćeš. Jel imaš neke uslove, daj da, brate, razumeš? Ja sam konsiljere. Nemam uslove, ali... To što ti snimaš to, ono, misli u ono, kada si imaš, subota. Subota, bre. Znači, ono, u fazonu samo da odlike prevoza da me grupa se dostane cijet, to. Znači, hoćeš da budeš u prostata show, ali da dođu po tebe da te vrate? Samo, ali da me vrate samo od autobuske stanice. Znači, to je jedini uslov, brate. To je jedini uslov, ali... Dobre, može Dule da bude to, da stavi neku masku. On snima, ne mogu ja da snijem i da budem s tobom voditelj. Pa ovo, možeš i da me dobaciš, jel? Ajde, ako ne budem vozio. Ne, ozbiljno, ali hoće da znam da zovem Duleta, da sutra nalazim s njim pa da vidimo. Znači to je, ja mogu jedino subotom, ja sam zavos, znači subotom mogu ne bi da odlozi, to je to. Dobro, sljedeća subota onda, je dogovoreno? Da. Ajde, ljubite brat, spavaj, Hristo se rodi i to. Ajde, brate. Ajde, zovem. Ćao, brate. Brate, ovo je drugina. Te ne znam da je ona priča subota i ti, bre. Normalna piranija. Nastavimo sa uključenjima, Duksić Fuksić se vraća na male kane s dojeći nedi, izvolite. Do reče, čujemo se. Pitanje za Mišu. Mišu pišu, izvolite. Nisam pisao. Da li je istina da je Đuni danas u sin? A ne možemo to da govorimo. Treba da te bude sramota. Prijatelj. Naravno da nije istina. Izvolite. Dobro, evo jedno pitanje. Za Zohija. Izvolite. Da li je istina da je Johnny Daneta u sisi? Da li je moguće da me vjerujem tako oko? Nema, ne vjerujem. Idite, zovite Daneta pa ga provjete, tad nije imao ni spermu.
Znači, odkačite se već od mene, od mog sina, od moje dece. Ne čekaj, mače, ovo. Imaš neko drugo pitanje, ne? Mario, odkači ga, bre. Molim? Ne bih mu odgovorio, odkači ga odmah. Dobro, važi, hvala. Neću da odgovoram, više. Nemo suješ, alo, bre. Da si ja mislim i... Ja njemu psujem decu, bre. Izvolite. Valamo, pao dalje, istina da Žoha toliko smrdi, brate. Pa možemo da pitamo goste u emisiji, da li Žoha smrdi, besi me? Ne. 90%. Eto. Ovdje ništa ne smrdi. Alo? Vero bi, znači, pokoristi gostu. Pazi, ovaj cigare tamo, brate. Eto, napraviš i svađu, brate, sad ovdje. Cigare tamo, Maro. Imaš neko drugo pitanje? Sede, nemoj da mi... Bez nasilja, rekao sam, alo! Alo! Izvolite! Čovjek je na vezi i čeka, troši dragoceno vreme da bi ti postavio pitanje. Imaš neko drugo pitanje? U redu. Da li je Betim fake mesto? Fuš majstor? Da. Da li si Besime ti fuš majstor? Jesam, ali zato uzimam 3000 evra mesečno ovdje. Vau. Ja da odgovorim kako treba, brate. Au, to je to, bratski. Pao, još jedan molice, bratko. BBV, brate. Kaži. BBV. Kupio sam Honda 2008. Akor, brate, jel imaš ti Juga ili šta je voziš, Gol dvojku? Brate, vozim peticu. Koji je ono staro, brate? Ne, nemaj da voziš, sa mnom ne možeš da se guraš, brate. Slušaj, ja sam za tebe direktor. Pa muljator, zato imam 3 kola u kući. Vozi bicikl. To je to, bratski, ja? Pako, pa sve vam ću uspešno na život. Važi, hvala, brate. Ćao. Što je to? Ovdje, ajde, prijatelj. Ćao. Trebaš dva, tre, majke. Mislim, da budu pitaju, brate, viš kako pitaju. Kako te pita? Kako god da pitaju, ja tebe ne vrećam. A ti podržavaš to, jedni kola više. Nije. Čak se tebe ne plašim, ni Besima, ni Melita, ni direktora, nikoga. Znači, ne diram te, ne diram. Znači, ako me neko proziva, čuti, ako možeš zaštiti me, ja bi tebe zaštitio ako mogu. Ja ti me pitao? Jesam. I šta ja moram da kažem ono što je? Stao si mi na žul, eto dobro. Dobro, znači slušaj ovako, glavno će tabu teme da Fuksi se vraća na male ekrane sljedeće nedelje. Da. Sad ne znam, publika, vidim u komentarima da piše da je Fuksić najjači lik ovdje, da je on najveći showman, bla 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 bla. Da ti misliš, Besime, da je to tako? Pa jesam showman, već. Evo ga, poziv, stiša. Stiša, evo. Dobro, ne vreći. Izvolite. Dobroveče. Gospodin Duća. Izvolite. Samo da vas pozdravim, specijalan pozdrav iz Čačka. Hvala. I samo da pitam, kad Hose izlazi? U maju, brate. U maju? Jeste. I želim da vas sve pozdravim i želeo bih da vas vidim i donesem neke poklone. Kad to može da se dođe, kako bi to mogli nekako, da vas vidim sve na okupu. Pa pazi ovako sad ovo, mislim, pa može, brate, možeš ovo, eto, tu smo vikendom uglavnom. Vikendom? Jeste. Imao bih par nekih stvari, garderoba i neku malo pića i to neke. Ništa, nešto mnogo. Ma, dosta i to. Samo hvala ti. Vas pozdravim, brate, pratim vas od početka. Hvala, brate, znači nam... Pozdrav za sve i nemoj nikog da razvajate. Znači, brat, mi stari gledaoci volimo vas od početka. Hvala puno. Ajde, neće oduživati mnogo vremena, nek drugi ljudi dobiju vas, pa se čujemo. Važi, živ bio, sve najbolje. Ćao. Šmekerski. Pa normalno, gospoče. Evo, imam neki poziv sa WhatsAppom. Šta je ovo, brate? Da? Ko je? Halo? Izvoli. Hemoroj, čo? Jeste. Ko je sve tu? Svi. Pa pitanje za, pa ne znam, za Miloša Čekića. Izvolite. Jesam tu u vezi? Jesi, pričaj, brate. Izvolite. A kad će video sa, na Milo Đukić show? A video Đukić, Miloš Đukić show... čim budu mi pustili reklame, pošto me zajebao YouTube, trebao je, izašao je on bio, pa sam ga blokirao.
Ako se me to pita, Đukić show kad će? Da, da, da. Izlazi za 5-6 dana. Eto. Blokirao sam ga zbog reklama. Ne dajem besplatno. Pitanje za Dule, tako može? Može. Ko je treći čovjek produkcije? Treći čovjek je Žohar, Žohar. E, pa ništa, hvala puno i pozdrav. Ja sam na isto na sajtu, pratim odavno već sve. Važi, hvala puno, brate, znači nam podrška. Pozdrav na te. Zaleprodukcija.com. Tako je, care, ubo si ga, što kažu. Ovo je Pirko. Ja nekad povijem. Pozdrav, živ bio. Patreon.com. Izvolite. Zdravko, Benan. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Pozdrav iz Nemačke, pre svega. Za cijelu ekipu. Svi smo tu, izvolite. Jedno pitanje, pošto su uvek pravili neku kao... Znaš da tvoja keva zove? Tvoja keva zove, hoćemo da suklju, da... Čekaj, sad ćemo pokrema nadati. Izvolite. Došli smo da se prezirčimo u Hemorinšu. Jeste, jeste. Kad je nova pesma od Ljalija? Od Ljalija, pa verovatno nikad, ja mislim. Mora Ljalji da... Šta? Šta, mora Ljalji da... Šta? Nisam čuo, rekao si, mora Ljalji šta? Mora da potrpa, bolje od besima, mora da trpa na jema. A misliš to da trpa besima? Pa ne znam, pa je rekao mu neko bude drugi snimio pesmu. Evo je mi da. Pa da. Molim? Slabo ga čujem, brate. Slabo te čujemo. Halo? Čine li Ljalji u zatvor? Ja to ne znam, moraš njega da pitaš. Pa, dobro. Tako. Vraća li pare? Vraća li pare? Da. Pa vraća valjda, ne znam, vidjet ćemo ovih dana. A, ko si Armando, jesi li u zatvor? Puče veze, šta je ovo? Pitaj, pitaj se zadnje, pitaj da je ko se Armando još u zatvor. Znamo, puče veze, prekine. Ja sam čuo pitanje zadnje. Čija mama zoveš? E, imaš vidjeti, Žohi? Imaš kredita? Bo potrošio sam da vidi ostatak. Kakav si ti, Indijana? Beži bre tamo bre. Jajaro jedna. Ima Zdravko bre, banana. Evo zovemo, zovemo gospođu Nadu. Ja znam preko Vibera sad. Halo? Evo zvala nas tada sada. Evo ti javi se mami, zove te mama. E mama. Alo. Šta radiš mi ko? Alo. Slušam te mama. Kaži. E, zvala si me. Kako si? Odlično, ti mama. Pa bolje. Bolje, a? Imaš sve? He, ja mrtav čovjek, ti pitaš glupe stvari. Pa i ja sam juče umor. Molim? Kaži, Miloše. Šta radiš, neko? Pa ležim u Jorgen planini. Šta ti treba, reci mi? Šešir mali da poletim. Pa to nađi dečko, nemoj mene to nego. Pitam te ozbiljno. Ja te najozbiljnije kažem šešir mali da poletim. Nema šta da... Zezaš me opet, a doma. Meni je bitno da ti mi je živa i zdrav. Šta hoćeš, Miloše? Pa zvala si me da vidim kako ziš. Kako pa ja kažem, a ti kažeš strašno. Ko se to smeje? Filip. Filip. I moj sin ne... Nikola. A Filip, pa dobro, pozdravimo. Tri Đukića zajedno, e. A? Tri Đukića zajedno i ti četvrta. Filip i ti i moj... Tako je. Tri musketara, Zdravko, leti kara. Ne, smanjim ovo jezik. A to je... Ne, kaži šta je rekao? Zeza ovoga malenog, malenog. Ne, nije nego Zdravko Čović, Zdravko Čović. Zeza Filip malenog. Kako mi Zeza, kaži? Kažem tri musketara, tri Đukića. Joni. Tri musketara. Ima malo više, 333.
Đuki, Đukića. Opa! E! Da smo živi i zdravi. Ko je se sprego dupetom o ledinu drljo? Aha. Opa, sada da. Šta ima, mama? Ulica stara. Kaže mi čo. Šta ima, kad se vidimo? Pa vada ćeš sada dođiš, evo sam u Jorgen planini. E, moram da snimim spot kod tebe, rekao sam ti. Kupio sam odelo. Pa ovih dana, ne znam. Pa... Kad ti budeš mogao. Dolaziš odmah, a? Ne, mi kod večeras ne. Pa dobro, da, dobro. Snimam kod tebe na flaše tamo, spot. Imam i odelo. Ma šta hoćeš od mene? Majčinsku ljubav. Majčinsku ljubav, ništa drugo. Mamina malza. Kršle, kad te vidimo onda čutiš ko mazga. A sad daješ na zvezde. Samo Crnac da te pozdravim. Evo, Nado, pozdravio te Crnac. Pozdrav, niza gospodina. Crnca. Koji gospodin? Sad ću da što mora. Znam, gospodin. Pozdrav. Ti gospodin. How are you? Nisam da čuo, mama. Volim. Reci mi ko. Kad ćeš doći, žena te čeka. Da dođeš da snimamo, bre, nas troje. A, doćemo. Reče za dve nedelje. Kako će se popnete na trafo, to jedino. Teta Nado, Filip je, da li možemo da dođemo kod vas da snimimo Miloš, Johnny, vi i ja neki klip? Ne, sa Johnnyem ne. Sa unukom, bre. Ja ti unu ne prodajem. Johnny unuk. Sačekaj. Nisi mu ti kum. A ja sam mu baba. I ja ne dam na mog unuka. Možemo da dođemo nas četvor da snimamo Đukić family. Nikola. Johnny. Đukić dinastija. Ne, da te je baba. Dinastija Đukića. Pa on je već na televizijama, svuda je... Red. Pa šta mene briga ko je kolika visina, važno je srce. Jel možemo da dođemo da snimimo? Sam je rekao nešto već. Da, u mraku. Pa da, možemo i preko dana, ne moramo u mraku. Ja vidim, čuje. Živim u kamenom dobu. Pa preko dana. O, pa to kad bude mogo. Može, jel mi pristajete? Da. Da dođemo da snimimo klip. Ne danas, ne večeras. Ne večeras, nego ovako da se dogovorimo jedan dan da snimimo dinastiju Đukić. A imam ja ideju. Koju? Ja imam ideju, jurim ko će da mi seče drva. Da, evo ga. Evo, mi ćemo da cepamo drva, snimamo sve. Evo ga ga vozi. Filip, Nikola i Jemin. A ja navijam. Mi ćemo da cepamo. Jedan po jedan, sas. Evo ja kažem, Filip je ovde. Danas je subota. Da li možemo da dođemo da cepamo petak? Da li možemo da dođemo da cepamo drva? Evo porodično da blejemo, da pričamo, da se šalimo. Pa ja lepo pričam da sam raspisala konkurs puno dvorište drva. Mama od 70 godina Đukić je natrpala, a nema ko da seče. Evo ja dolazim i Miloš i Johnny da cepamo. I Emin. Ja ću da vidim da seče. Ja može? Emin i Pirke. Još. Pirke, Filip. Pirke je odavno slomio nogu, pusti njega. A, popravio. Zaraz slomio je glava. Stavio su mu šafove. Kamen je ovaj. Kad je setio babo da dolazi po beglo. Ne si kret, puče vezno. Kmačo jedna. Ej bre, Joni. Sad je 29. Kad je rekao neću Joni, a Bog nade. Emine, i ti ćeš kod Nasera. Mamune! Majmun ti u glavi. Slušajte ljudi, ako je mislija se malo odužila. Mamun ti u ustima. Mamune! Imamo dosta propuštenih poziva. Evo, ajde još par uključenja i da završavamo što begdimo da ločemo. Jeva čekamo da ločemo, izvolite. Nečem. Halo? Halo, Miloše, Šokaru. Prate, vređe što? Jedno pitanje. Ajde. Što ti mrdiš? Pa zato što ti mirišaš. Šokare, možete pozdrav. Zovi Šokar, ajde čao. Prekite me zonu. Aha, bit ćeš. Dobro, doviđenja. Doviđenja. Jaki njuškice. Izvolite. Njuškice.
Izvolite. Evo ga, tu je Žoki. Izvolite. Evo, pozdrav, ovdje zovemo iz Hrvatske, jedan električar, i pitanje jedno samo, zašto radiš tolki pušere na gradovištu? Pa zato što ne znam drugačije, da više islušorim. Pa reste mi kako da više islušorim, da se sve zapali. Eto, zato to je. Pa mislim da gore stvarno... Pa zašto, ako ste vi tako pametni, ne dođete da nam pomognete, pošto vi već električar od mene, sad bi ti svašta rekao, neću. Pa dođi, pomozi nam, ti si prijatelj, ti si jači električar od mene, ti si pametan, nabijem te na... Znači... Čekaj da čujemo čoveka, samo ti pričaš, izvoli druže. Pa za jeftini novac se može napraviti ta instalacija, pa dođi. Pa ja isto mislim, prošli put sam ovaj... Na prošlom gradovištu smo više para potrošili za ove kablove, za neke gluposti. Puče, e, puče veza? Da. Treba da. Nema veze. Treba da. Halo? Pukla veza. Treba tu kanal. Taman. Izvolite. Da li je tu Velja Vampir? Nije, brate. A nije? Ne. A ovo nam treba, brate. Pa, brate, vampiriše se. Tu je Zdravko Bananamin. Zdravko Bananamin. A Miloš, gdje Miloš? Evo ga, tu je. Da li ste na tu na dva bara? Da li bi ti imeli na šest bara? Sram te bilo, aj prekinite li. Ajde, vidimo se, brate. Ćao. Ćao. Loš mi doktor, ej. Izvolite. Loš mi, loš mi. Možemo u programu? Jesi. Jeste. E, pitanje je za Dule, tako može jedno. To Boris Jerica. Jeste. Slušaj ovaj, pa ajde može, ali bit će sečan ako budeš bez obraza, izvolite. Neće, neće, samo da pitam Duleta, da li me voli i dalje? Volim te, ali od pozadi samo. Volim da se mijenjamo, ništa više, samo to, hvala. Ljubite, znači, Boris Jerica, znaš kako, Boris Kukuruz Manović. Modelator bivši. Ovako, ljudi, ja bi da polako ovaj sečamo, da uradimo seču knezova Žoki. Stvarno te napadaju ljudi, nema, mislim, nema smisla, govore da si fušer. Avija, govore da si fušer, a nisi. Pa znači, Boris Gorčilo zvao. Gorčilo, bre. Da, da, on. Pa upravo je Miloš, bre. Dole dođe da pomogne. Nek dođe, evo, druže. Čovjek je dao. Znaš bolje, izvoli, brate. Nije rekao ništa on loše, nego što fušer. Znaš bolje. Dođi, krumenci. Dođi. E, Dura, ali jedno je sigurno, da je Miloš ovdje superstar, brate. Jeste, brate. Čim oliko satiru ga od one stvari zovu. 70% pitanja. 95. Dobro bi, Miloš bio koji volite u Los Angeles. Evo, pušite. Dobro, da li ste momci zadovoljni našom emisijom? Da li vas boli glava? Da li vas boli dupe? Malo dupe, no koga? Zdravko pojeo tri banane, možda njega voli? Ne, volim uopšte. Jedno što bi ja uveo u našem šou, ovom, tako isto i u mom šou, Đukić šou, da bude i jedna gospođica, gospođa u emisija, ako Bog da. Gospodice, gospodje. Da, ja imam jednu ideju, ne znam koliko je izvodljiva. Koja? Da idemo svaki drugi vikend u neki grad, brate, i da kažemo, lupa, dolazimo na trg tamo i tamo, i da dođemo i da se ljudi skupe i da ono... I ono, da radimo uživo, mislim sad. Uživo, pitanja, to ono... Pa može, skupili bi se ljudi, što ne gledam. Hoće, pa čemu zovu... Ali treba da... Da, vidiš, zovu južnjaci dole, Niš, Jagodina, Leskovac, Vranje, zovu, brate. Brate nas ljudi, brate. Hrvatska isto, vidiš. Nađemo se i neku trgu, nešto, ne... Loznica... Nema muzike, a. U neki penženerski dom. Da. Ali već sve ovo krala puste u dom. Ošto nije loša ideja, razmotrit ćemo to. Nego privodimo današnju emisiju u kraju, e, svi zadovoljni, jeste. Jesmo. Da li možemo da se koholišemo? Možemo. Možemo. Ljubi vas, brat, vidimo sljedećeg Hamaroju šovu. Ćao. Vidimo se, sve najbolje. Duve.